Ona je rođena 25. septembra 1993. godine u Nišu, gdje i dan danas živi. U istom gradu završila je osnovnu školu i srednju pravno-birotehničku školu. Kažu da je bila jako dobar, ali problematičan učenik. Domaći tabloidi nju prate u stopu, tako da su gledaoci upućeni u svaki segment njenog života. 2015. godine ona odlučuje da ekranizuje svoje lice ulaskom u jedan reality show program i tada cela nacija upoznaje moju večerašnju gošću. Ona je intrigantna, specifična, emotivna i jako pravična. U julu 2018. godine ona se ostvaruje kao majka i dobija sina Željka, njenu najveću ljubav. Specifično kod nje je to što je u isto vrijeme volela više muškaraca, ali je samo jedan njen bebica i sa njim uživa u emotivnoj vezi. Otac Siniša, majka Marija i sestre Ana i Tijana su njena velika životna podrška. Jasno vam je ko večeras sedi preko puta mene. Ovo će biti njen najiskreniji intervju do sada, gdje će ona ogoliti svoju dušu istinom. Moj gost, Miljana Kulić. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Stefane, bolje te našla. Odlična najava. Super, baš sve onako kako je bilo i cijela retrospektiva događaja kako se dešavalo. Sve. Slušaj, u metu. Slušaj, meni je upravo u metu. Da. Meni je jako bilo teško da napravim najavu za tebe. Pa sam razmišljao šta da napravim, kako da napravim, šta da stavim, šta da ne stavim, jer tebe ljudi znaju od glave do pete, što bi rekli. Ti ništa ne kriješ od javnosti. Stavio si sve kako treba i gde treba. Svaka čast, super je, odlično najava, kratko nešto, jasno. Jel bi nešto menjala u najavi? Ne bih menjala apsolutno ništa u najavi. Dobro, reci ti meni, ko je Miljana Kulić? Ko je Miljana Kulić? U svakom smislu. U svakom. Kako bi ti opisala Miljanu Kulić? Miljana Kulić je povrh svega dobar čovjek, to ljudi kažu. Kako bi ljudi opisuju, emotivna. Emotivno nestabilna, lojalna, dobar drug, prijatelj, privržena porodici. Kada je potrebno, apsolutno za reality, veliki showman, po mogućstvu velika budala. To je Miljana Kulić. Miljana, neki tvoje kolege iz realitya koji su gostovali kod mene, bilo ih je dosta, kažu za tebe da si ti brat. Ja se tako postavim prema nekome koji je dobar prema meni. Mnogo sam se razbolila, došla sam da ti ispoštujem. Ko se postavi prema meni kao ko je dobar prema meni, ja sam 100 puta bolja. Ako je loš prema meni, 100 puta sam gore. Ako su ti ljudi bili dobri prema meni, ja sam prema njima bila maksimalno fair i korektna. Baš da. Tako smo i opisali. Eto, ja sam i rekao, Boga mi u najavi, sve onako nije Miljana, jeste. Nije Miljana Štrokonđa onako kako me mediji i televizija predstavi, jer u realityu snimaju samo određene momente, a očigledno su želeli da predstave mene u najgorem smislu, u što gorem svetlu. Zato ja večeras, zato sam ja pozvao tebe u pretres i zato ja večeras hoću sa tobom zaista da ogolim tvoju dušu stvarno istinom, jer ćeš biti iskrena večeras prema meni i prema mojim gledocima. Apsolutno iskrena, maksimalno iskrena, da. Si spremna za pretres? Spremna. Poštovani gledoci, počinje ozbiljan pretres sa Miljanom Kulić. Miljana, ti si specifična, intrigantna, emotivna i jako pravična. I vidjeli smo to i u reality show programu. Zaista si pravična i onako ti ideš, što kažu, teraš pravdu. Je li tako? Da. Je li to dobro ili loše, Miljana? Loše. Što? Jako loše, zato što me to jako skupo koštalo. Jako skupo me je koštalo, pravdu u današnjem vremeni na sudu ne možeš da istraš, a kamoli u životu i u realityju, tako da bespotrebno samo gubiš vreme. Ali ja sam vaga u horoskopu, u podznaku riba i znak i podznak vaga, borac za pravdu. Ali uzalud, uzalud, jer u današnje vreme, kao što rekoh, ljudi su jako neiskreni, lažljivi, i ne možeš jednostavno sa takvim ljudima, ne možeš sa celim svetom. Ne možeš se izboriš sa tim?
ne možeš protiv celog sveta. Koliko god čovjek da je jak, ne može da se bahće s tim. Koliko god da je čovjek jak, tako je, i to mi je trošilo mnogo energije i uzalud apsolutno sve. Koliko reality igrača je prošlo i u parovima i u zadruzi. Ulazili smo na 7 dana i svi su se kačili, što bi se žargonski rekla, na mene da bi opstali u realityju. Ja sam sa svakim vodila rat, ne bitku, nego u svakom smislu te reči rat, iz razloga što su oni to hteli. I tako, kao što ti rekao, istrivala neku pravdu koju nisam isterala, naravno, i nikada neću isterati. Jasno. Miljana, smršala si baš poprilično dosta, ali ti nećeš da se zaustaviš tu. Izgledaš fenomenalno, odmah da ti kažem. I mnogo si lepa i ta boja kose ti je fantastična. I mnogo si lepa. Hvala Stefane na komplimentu. Ona plava kosa mi apsolutno nikako nije stajala. Iako oni koji me ne vole mogu da kažu da mi je lepo stajalo plavo. Odudarala je mnogo od obrva i od tena. U redu da sam se ja ofarbala, da sam pocrnila, da sam sačekala leto, pa tada da se ofarbam u plavo kada mi je i ten tamniji. U solarium ne idem iz razloga što, evo, gledaoci nešto pametno da nauče od mene. Čula sam da izaziva rak kože, pogotovo ko ima problematičnu kožu. Ja je na svu sreću nemam, imam čistu kožu kao beba, ali kod nekih mladeža može da se zakomplikuje, tako da ne bih stvarno rizikovala, a plavo bi mi možda stajalo, možda nikad se kod mene ne zna. Ja sam takva, tako da možete u svakom momentu da očekujete neke nagle promjene. Pa dobro, ti si neko ko zaista varira sa svojim izgledom i ti si sklona tim transformacijama. Voliš ti da eksperimentišeš? Te sa bojom, te sa garderobom, pa i kratko i dugačko. I sa kilogramima. I sa kilogramima. A i sa momcima. Moram i to da kažem. Volela. Volela? Da. Pričam ono što je volela, što je bilo. Volela, ali nisam eksperimentisala sa njima. E, čekaj, to je tema koju svi pričaju. O tome svi pričaju, bruji cela nacija. Ona voli ovog, ne voli ovog, a ne voli ovog, voli ovog. Zaljubljena ovde, ovde ima empatije, ovde je emotivno vezana. Ovaj ne da ode od nje. Šta je, Miki, istina od svega toga? Izvoli. Od svega toga što se tiče pevača, da, ja sam zvala neke pevače u isto vreme iz razloga što mi je trebao broj od nekog koga sam htjela da čujem. Tada u tom trenutku oni su kolege i putovali kombijem i međusobno povezani. Tako da od pevača slobodno mogu da kažem, samo sam interesovali Dušan Svilar, Darko Lazić i Mišel Gvozdenović, ali ne u ljubavnom smislu. Nego sam jednostavno bila opsednuta njima, mala, mladost, ludost, glasala za njih. Kao što neki dečaci, na primjer, lepe postere, sličice, albume i ostalo. To je bio moj adolescentni period. A što se tiče ljubavnog života, bila sam, ja se izvinjavam, baš sam prehlađena, bila sam u vezi sa Zolom i sa Nenadom. To se neizmenično menjalo zato što apsolutno nisam znala šta hoću. Ja, znaš danas šta hoćeš od ljubavi? Iskreno rečeno, da, znam šta hoću, ali tada u tim momentima nisam razmišljala i verovala sam slepo čovjeku koji je folirant, namazan svim mogućim bojama, ali i seljačkim. Meni je danas smešno kada pustim klipovi, kada vidim šta je on meni pričao, kako me lepo lagao i kako sam ja bila naivna i glupa. I onda opravdavam sebe da sam to sve trpela zarad realitija, ali ja nisam trpela, nego sam sama to htjela i na neki način sam želela i show da pravim. A iskreno nisam bila zaljubljena, ja sam ga volila, 5 godina sam bila sa njim. Tako da me on više uopšte ne interesuje u životu, neću da pljujem po sebi, jer kada bih rekla nešto ružno o njemu, mislim, dovoljno sam rekla da pljuvala bih po sebi jer sam 5 godina bila sa njim, ali to više nikada neće da mi se podane. To su neke faze životne koje čovjek vjerojatno prođe i negde naučno i dokazano da mi ne možemo baš da vladamo emocijama onako kako mi želimo. Nekad su emocije mnogo jače od naše ličnosti. Se slažeš? Tako je, ali ne treba dozvoljavati da neko upravlja našim emocijama. Da manipuliše sa nama. Ja se slažem sa tobom, apsolutno. Ja ću večeras da demantujem sve gledaoce moje koji misle da ti nisi u emotivnoj vezi, da ti ne voliš. I ja molim mog drugog gosta samo na sekundu da uđe.
i da nas pozdravi. Pa nije spreman. I samo na trenutak, dobroveče, dobrodošao. Ja samo želim poljubac jedan da vidim. To želim da vidim, od srca ti hvala. Demantujemo se. Bravo, to sam žela. Da, novine pišu svašta, novinari, kad im se ne javiš na telefon, izmišljaju, lažu da se tučemo. Jednom sam otišla u kazino, prokockala 6.000 dinara, odnosno stavila 2, pa dobila 6, pa prokockala 8 i oni su napravili od toga čitavu famu kako ja svakog dana idem u kazino, kako trošim po 2, 3, 5.000 eura u kazinu, što naravno kad te jednom slikaju i kad im odgovara, oni plasiraju tu priču. Misle da si ti kockar? Isto ta, pa kockar jesam, mogu da priznam, zato što jednom kad uđeš u kazino i kad kockaš sa bivšim momkom sam non-stop kockala. Čekaj, Miki, ko te... I ne mogu sebe da ne nazovem kockarom ako sam jedno vreme uzastopno to radila. Aha, a ko je tebe navukao na kocku? Ko te navukao da ideš na aparate? Prvi put Lazar Čolić Zola, prvi put sam otišla sa njim. To mi se dopalo, adrenalin, knjige, trčati za, juriti 3 knjige i onda mi je to ušlo u krv, ali naravno trudim se i kao što sam rekla, jednom sam otišla, neću više jer po diskvalifikaciji, jer sam videla da ljudi to mnogo osuđuju, a i znam da ako tako nastavim, da će to ići u nedogled. Mora se jednom reći stop svemu, mislim kocki i kocka nikome dobro nije donela. Bravo. I mnogi ljudi su se zbog kocke obesili i ubili i raskućili, tako da nikome ne bih preporučila da idu čak ni na, za 1.000 dinara da probaju. I... jer će sledeći put otići za 2, pa za 3, pa za 5, pa za 100 eura, pa za 200, pa za 500 i onda, i onda će krenuti da se vade iz tih kockarskih dugova. Tako da, apsolutno, to ne bih preporučila ni najgorem neprijatelju. I večera želimo da apelujemo da nikako ljudi i mladi ljudi ne dozvole sebi da postanu kockari, ili tako? Apsolutno, apsolutno. Jer jednom kad uđeš u kazino, drugi put si već kockar. Jasno. Miljana, šta kažu Nišlije kad te vide? Šta kažu na ulici? Pa i u Nišu i u Beogradu i svuda kad me vide, ista je reakcija. Da sam kraljica, starije žene žele da se slikaju sa mnom, deca takođe. Fenomenalna je to, fenomenalnu komunikaciju imam sa ljudima koji me podržavaju i koji me vole. Nažalost ili na sreću nisam naišla ni na jedan negativan komentar. Očigledno ljudi koji me ne vole i ne prilaze mi. Tako da je mnogo lepo osjećaj i baš se osjećam onako ispunjeno kada mi priđu, slikaju se, pitaju nešto. Žalim je što ja nisam pobedila ni u jednoj sezoni, tako da veruj mi da, kako da ti objasnim, baš sam srećna u tim trenucima. Dobro. Reci mi sad ovako, kako se ti nosiš sa negativnim komentarima kada ih pročitaš nešto? Sada si aktivna na TikToku i skoro si bila i prva na listi tog TikToka, je li tako? Ja sam nešto baš ne razumem tu, ali vidim da ti imaš hiljade i hiljade trenutno ljudi koji prate negde tvoj live. Jesam. I pričaš sa njima, komuniciraš. Jesam, tako je, i mečujem i planiram time da se bavim. Naravno, pobrih svega da otvorim neko stalno zanimanje, frizersko-kozmetički salon o kome sam pričala i time da se bavim, ali ovih dana emisije, snimam pesme, kavere radim, tako da sam malo zapostavila TikTok, ali ću se truditi da budem aktivnija jer ljudi koji me vole to zaslužuju, zaista. Kako ti je? Jer kako su me ti i doveli do prvog mesta, posle sam ja malo posustala tu, ali trudit ću se da budem istrena u tome i kad već ne mogu da me gledaju na TV-u, mislim non stop, da me gledaju na TikToku. A sada trenutno snimam kavere i planiram da se bavim i pevanjem. Uz koju pesmu plačeš? Uz koju pesmu plačem? Da, ono da kažu... 1.000, ja mislim Nataša. Da, Nataša. Daj mi refren. Kako? Daj mi refren. Ne mogu. 1.000, sine moj. Da. Jel tako? A 1.000, sine moj? Uvek sastavljam i rastavljam ovaj život svoj. Tako je. Jel tako? Jel ta pesma? Da. Što te pogađa ta pesma? Pa, vezano mi isključivo za Željka i... pogađa me i ta, i sine moj, Šaban Šaulić, sine. I sve pesme vezane za... dete. Za dete, jasno. I za porodicu, naravno. Miljana, ljudi su negde, kada si ti u pitanju, tebe ljudi ili vole ili ne vole.
Neke sredine nema. Ne postoji između dva. Ne postoji. Sada neko kaže ona nije dobra majka, ona nije savjestan roditelj. Neko kaže ona je dobra majka, ona je savjestan roditelj. Neko razume show biznisu kome si ti, neko ne razume. Kako ti komentarišeš sve to? Komentarišem da ne znam šta znači dobar roditelj. Roditeljstvo se ne uči. Ti ljudi koji tako komentarišu, smatram da sam bila dobra majka, ali ne u potpunosti, s obzirom da sam ulazila iz godine u godinu u reality i da nisam stajala, nisam bila posvećena maksimalno detetu i naravno ja bih se složila sa tim da nisam, da jesam bila dobra majka i da ću tek biti dobra majka, ali da jednostavno taj posao kome sam se bavila jednostavno nisam bila dovoljno požrtvovana i nisam bila dovoljno posvećena detetu, a sada novac nije bitan i svim roditeljima bih preporučila da što više vremena provode sa decom jer i sami vidimo kuda ide ovaj svet kada se dovoljno ne priča sa decom. I šta se dešava. Apsolutno, da. Tako je, i da se apsolutno za sve krive roditelji, tako da sa decom samo treba pričati i na vreme primetiti neke stvari i promene. To ne može ni jedan novac na svetu da nadoknadi, ni detetu, ni majici. Tako, tako. Gde je Željko sada? Željko je u Nišu. Uživa? Ja sam došla, uživa sa bakom i dekom i tetkama. Ja sam došla da snimam te kamere, jer uskoro počinje i turneja, tako da mora od nečega da se živi. Ko je danas pevačica? Danas svako peva, jel? Pa bitno je da li te ljudi vole ili ne. Ja sam harizmatična, nisam neka pevačica, ne znam, ne pevam savršeno, ali harizmom osvojam svet. Čekaj, mi smo vidjeli neke tvoje nastupe, Krcato. Krcato, da. Krcato! Tako je i u Hrvatsku i produžavala sam 2 dana za redom i 3 dana, zato što ljudi nisu mogli jednostavno da uđu u klub koliko je puno bilo, ali smatram da ljude moje harizma osvaja i duhovitost i dođu da se zabave, a nisam nemam neke glasovne mogućnosti da se odmah razumemo. Čekaj, ali harizmu imaš. Harizma je neprikosnovena. Sada je nemam dovoljno. I u ljubavi i u životu i u prijateljstvu. U svemu, u svemu. Čak i kad sam bolesna i sada je imam, ali ne dovoljno jer ova šta je grip, prehlada, virusna infekcija, bakterijska infekcija, ne znam. Ali želim da mi se javiš za 7 dana da li si dobro. Nenade, čime to osvojila? Harizmom. Harizmom. Miljana, čime si osvojila Nenade? Pa, ne znam, to bih morao. A šta ti misliš? Čime si ga osvojila? Ne znam, ne znam. Ček, ovo je... Ja se izvinjavam lapsus što sam počela rečenicu sa pa. Nema veze, to je nepravilno, ali dobro. Ne znam, zaista to najbolje zna. Evo, dobacuješ tikom, ja ne bih da propagiram nikakvu vrstu nasilja. Ne, nećemo to. Apsolutno, to je moja ružna prošlost i... Stavljena je tačka na to i nikada se više neće ponoviti i stop nasilju, tako da apsolutno ničem ga očigledno nisam osvojila. Nemoj tako, jesi, jesi sigurno. Dobro, ako smo već kod tvoje neke prošlosti i svega toga, Miljana... A iskreno smatram da mnogo bolje zaslužujem i da će uskoro i Nenad biti deo moje bliske prošlosti. Zašto to sad kažeš? Tada ću da dođem u emisiju i ispričat ću ti zašto, ali imam tako intuicije i osjećaj me nikada nije prevario da će tako biti. Intuiciju imaš? Tako je, da. Osjećam. Ste se nešto posveđali? Ne, nismo apsolutno ništa. Ma sad si mi već... Ne, nismo se apsolutno ništa... Te prevario? Ne, ne, zna on. Zna on? Da, pričam je njegovom svakog dana, da. Slušaj, Nenade, naljutio si je. To moram da kažem, ja vidim po njoj. Ali nećemo o tome. Njemu je smešno meni. Ako je njemu smešno, meni je 100 puta još veselije. A o čemu se radi, ćeš mi kažeš? Si uvijek bila iskrena. Ja očekujem priču. Radi se o tome što je dobacio time da sam ga osvojila. Sa glupim ljudima nemam o čemu da pričam jer onda postajem ja priglupa. Dobro. Reci mi sad ovako, Miljana, pošto si pomenula svoju prošlost i da je sve negde to iza tebe i čujem kako jako lepo govoriš o nekim stvarima i kako apeluješ na ljude šta je lepo i šta nije. Da li smatraš da si negde obrukala svoju porodicu? Jesam, jesam. Čim? Kada si ih obrukala? Kada je to trenutak kada si ti shvatila? U mnogim situacijama bilo je više trenutaka...
Tako, baš, baš dosta trenutaka. I ovim putem im se izvinjavam za sve. I javno, a i naravno trudit ću se da ih više ne brukam i tako smatram da ću im se izviniti za sve. U odnosu sa Zolom, u odnosu sa majkom zbog Zole i sve se dešavalo od kako je Zola ušla u moj život, jer ja nikada takve prepreke rasprave sa porodicom nisam imala, ali očigledno je on loš uticao na mene, pa se sve dešavalo što se dešavalo sa mamom u realitiju. Jesi stavila tačku na Zolu, ali iskreno onu tačku da si stavila i da apsolutno znaš da više nikad ništa neće moći da se desi? Nikad ne reci nikad. I kad god sam rekla neće se dogoditi, dogodilo se. Tako da apsolutno neću više govoriti nikad i neće se dogoditi jer se ljudi smeju. To sam rekla 1000 puta, sad mogu da kažem hoće, dogodit će se da bi bilo obrnuto. Jasno. Tvoja majka je gostovala također u prvoj sezoni kod mene u emisiji Pretres i imali smo jedan jako dobar, kvalitetan i jak razgovor. I ona je pričala o tebi, molim? Gledala sam. Eto, ona je pričala i govorila o tebi i ja sam zaključio da je to jedna posebna vrsta ljubavi između roditelja i deteta, između tebe i Marije. Mene tata, tačno tako, mene tata i mama vole najviše na svetu i Tijanu i Anu vole, naravno, sve tri naravno, svojim čerke, čerke, tako je, ali mene za Nijanu su više. I onda iz te velike ljubavi prema meni plaše se jednostavno da ne pogrešim i onda su previše naporni bili dok sam bila u tom odnosu sa Zolom, a inače nam je odnos fenomenalan. Sve se izdešavalo od kako sam počela da kockam, od kako sam ušla u odnos sa Zolom, ali svemu tome je došao kraj, tako da i moj odnos sa roditeljima će biti savršen kakav je bio i pre svega toga i pre realitija. Je li bilo trenutaka? Da, je li bilo trenutaka u porodici kada sednete vas troje, na primjer, Siniša, Marija i ti, i kada ti pažljivo njih slušaš i ne prekidaš i kažeš da, u pravu ste. Je li bilo toga? Ne, nije bilo, jedino ironično. Da, u pravu ste, da, tako je. Ironično? Da, nikada, uvijek sam, mislim, kada je za neke stvari da, a kada je ljubav u pitanju i taj odnos i u tim trenucima kad sam bila zaluđena kockom, pričala sam da, u pravu ste, da, tako je, samo da sve što pre završi razgovor. Jasno. Miljana, u julu 2018. godine ti se ostvaruješ kao majka. Tako je. I dobijaš zdravo, pravo i lepo dete i daješ ime Željko. Da. I postaješ majka. To je velika sreća. Jeste, a samo da objasnim zbog čega je ime Željko, pošto i mnogi dan danas... Hvala Stefane, pošto mnogi dan danas nagađaju iz razloga što neko kaže po Željku Mitroviću zato što si ušla u zadrugu, neko kaže ovo, neko kaže ono, Željko iz razloga što sam ga u tom trenutku samo ja i moja porodica smo ga želili. I kako da se zove, imali smo Željko, Mihajlo, Lav i ne znam još neko ime, valjda Tadija. I ja sam naravno želela od ta 4 imena da se zove Željko zato što ga ja želim. Ivan ga u tom trenutku nije želeo, a kao što sam rekla, samo ja i moja porodica smo ga želeli i zato što je bio željen sa moje strane, dala sam mu ime Željko. Miljana, reci mi, da li je Ivan plaćao tebi alimentaciju? Ne, nije mi plaćao, niti sam ga tužila, niti planiram da ga tužim. Kako on smatra da treba, tako neka radi. Meni je najveća pobjeda iz ovog realitija što sam ostala sa njim u fenomenalnim odnosima, kako ja, tako i moja majka. I kada bi dolazio jednom nedeljno da viđa Željka i ja da ga dovodim naravno u Beograd, ja bih najsrećnija bila. Nikakva alimentacija mi nije potrebna. Šta on želi, koliko je u mogućnosti da mu kupi, da ga obraduje. Zadovoljavam se time, ništa mi nije potrebno. Ali možeš da mi kažeš, da li si ti nekada iskreno voljela Ivana Marinkovića? Jesam. Ono iskreno, baš? Jesam. Sa svakim partnerom sa kojim sam bila, u datom momentu sam ga iskreno voljela. I mislila sam da više ne mogu da volim. Ti si u jednom trenutku bila u prostoriji sa bivšim dečkom, sadašnjim dečkom i bivšim dečkom sa kojim imaš dete. Koliko ti moraš da budeš jaka da bi
ceo taj pritisak iznela i da bi sve to izdržala i da su ti emocije skroz pomešane? Ja sam se trudila da budem jaka, kao što sam rekla, emotivno sam nestabilna, iz te emotivne nestabilnosti sam pravila razne gluposti, prvenstveno sa roditeljima, prvenstveno u ponašanju, jer mi je jako teško bilo i morala sam da eksplodiram i da se da emocije ne budu ustaljene. U tim trenucima sam i pila stabilizator raspoloženja, jer jednostavno nisam više mogla da kontrolišem. Ne da izdržim, nego da kontrolišem apsolutno sve. Ne da nisam imala kontrolu samo nad sobom, daleko od toga. Uvek sam imala kontrolu, ali emocije su se mešale. Iz tih pomešanih emocija su nastajale razne gluposti koje ste imali prilike i da slušate i da gledate. Ali Miljana, sve je to sad, meni se sad sve slike vraćaju, kad sedim ovako s tobom i pričam, meni se sad vraćaju slike i hahaj. Ali to u suštini narod jako voli. Jer ni kažu, meni, ja kad sam rekao da ti dolaziš kod mene, ovako kažu, jel moguće, jel možemo da dođemo da je upoznamo, jel možemo da dođemo da je vidimo, jel možemo da dođemo da se slikamo, molim te puno je pozdravi, apsolutno svi. Moja tetka rođena te mnogo pozdravila. Hvala svima, pozdrav za tetku tvoju. Hvala. I apsolutno za sve. Naravno da mogu, ja sam devojka iz naroda i zato su me ljudi zavolili i brzo prihvatili na javnu scenu. Kada si rekla sad ovog trenutka da si emotivno nestabilna i to, da li si nekad u životu potražila stručnu pomoć? Jesam. Kada si prvi put otišla kod psihologa ili psihijatra u životu? Više puta, mama me vodila još u osnovnoj školi, jer sam bila odličan đak sa svim peticama, ali jednostavno nisam se uklapala sa decom, sa svojim vršnjacima, nego sam bila kao starmala, kao tetka neka. Profesori su me volili, nastavnici, direktor, ali sa decom katastrofa. A što? Pa, na primer, sad neko odgovara i ne zna i ja želim da mu pomognem i dobacujem i jednostavno nisam, kako da ti objasnim, u školi šta se radi, na primjer, kada sam promenila školu, ja saznam da su nastavnica i direktor u vezi, pa je zbog toga nastavnica počela da mi smanjuje ocene, pa sam ja isterivala pravdu. To je ona pravičnost o kojoj smo pričali. I uvek neko, nikada ni na koga fizički nisam nasrnula u školi, na mene jesu deca i zbog toga imam to iz detinjstva, te traume. Traume iz detinjstva. Jesu, da. Jel moguće da se to leči, Miljana? Jel to moguće da se zaboravite neke traume? Ili te neke slike se vraćaju ceo život? Ne vraćaju mi se slike, ali traume ostaju zauvek. Da. Jel ti teško zbog toga? Pa nije mi teško. A jesi doživjela nekad vršačko nasilje? Jesam da me deca gađaju šesterom, da jednostavno svega i svačega je tu bila. To je bilo u osnovnoj školi u Nišu? U osnovnoj školi u Nišu. U srednjoj školi sam se prilagodila. Onda sam zbog obaveza završila vanredno pravno poslovno smer službenik osiguranja. 2 godine redovno, bila sam odlična sa svim peticama. U srednjoj školi sam se uklopila, u osnovnoj školi sam odudarala od tog. Od te generacije, od svega toga. Tako je. Reci mi, jesi ti nekad zamislila u životu da tvoj život ide baš ovim tokom, da ti baš ovako živiš i da ovako zarađuješ i da si zamišljala to tako ili si imala neku drugu viziju svog života? Imala sam drugu viziju. Šta? Pa od malena sam sanjala da dobra pevačica da budem, to je hobi. To je hobi i volila sam to i non stop sam stajala ispred ogledala s mikrofonom. Dezodorans, pretpostavljam. Tako je, ili ruž pevala po ceo dan, a primarna profesija, želja mi je bila da budem lekar, da pomažem ljudima, to mi je uvijek želja bila, da budem neki specijalista, primarijus doktor za nešto. A sada mi treba specijalista primarijus za mene, za moju psihu, karma je čudo. Šalim se naravno, javljam se na razgovore, smatram da u drugim državama svako ima svog psihoterapeuta, svaka druga osoba, u današnje vreme je za nas to tabu tema,
ali verujem... Ali i nije. Puno ljudi idu, to je normalno. Od kako sam postala javna ličnost i od kako jednostavno sa tom popularnošću nisam mogla da se borim, i tada sam se javila prvi put, a kod psihologa školskog, kada se to dešavalo, mama me je odvela kod pedagoga i psihologa. I uvek sam radila psihotest i koeficijent inteligencije mi je na mnogo visokom nivou, graniči se sa ludošću, i apsolutno sam ponosna na sebe, samo nisam ponosna što nisam ostvarila najveću želju tu, da se bavim time čime sam želela. Miljana, u jednom periodu života bila si i životno ugrožena. Period koji je bio jako traumatičan za tvoje prijatelje, za tvoju porodicu, za tebe. Ja nisam bila svesna ničega. Mene su lagali mama i tata, jer ja kada bih znala da sam na granici između života i smrti, ko zna kako bi to prošlo, mene bi uhvatio još veći napad panike. Tako da hvala doktorima iz urgentnog centra u Beogradu, u Nišu, hvala svima i naravno Željku Milici Mitrović, što mi je pomogla u tim trenucima i što su mi spasili život. Operacija, opet moja ludost me je dovela do toga, mogla sam prirodnim putem da zagrejem, ali da treniram... Što bi rekli, da probušiš kašiku. Da probušim kašiku, da moja sestra je trener, fitness trener, i drži časove i kod nje ljudi jako brzo mršave, ali lenjost me je skupo koštala i dovela do toga. Miljana, da li bi se danas podvrgla nekoj operaciji? Iskreno da ti kažem, posle svega kroz šta sam prošla, samo bih smanjila usne, i s obzirom da su mi grudi onako malo spale od dojenja, malo bih podigla, samo ne bih stavila nikak... Čekaj, su to sad, jel imaš ti silikone? Ne, ne, nemam silikone. To su prirodne? Prirodne, samo bih malo podigla za nijansu i to je to. Izvukla ovo izvukla. Ti sad mene zezaš. Ništa apsolutno nemam. Grudi nisi radila? Ne, ne, osim usana, ništa apsolutno i operisanog želuca. Svaka ti čast. Ništa. Svaka ti čast. Reci mi, da li si nekada posjećivala gatare, vračare, da li si nekada išla da ti gledaju karte u nešto? Jesi, što si išla? Ne mogu kažeš samo zbog ljubavi. Ne, ja verujem isključivo, da, samo zbog ljubavi. Zbog ljubavi si išla? Da, ja verujem isključivo u Boga i u crkva i... crkva i naše hrišćanstvo to ne podržava, ali jednostavno jače od tebe. Jače od mene. Jače od tebe. Najviše sam zvala astrologe i numerologe. Ček, molim te mi ispričaj kad ih pozoveš. Šta ti njima kažeš? Datum rođenja. Aha. Datum, vreme, mesto, sat. I pitam, apsolutno me zanima ljubavni život i zdravlje. A jesi išla nekad baš lično da ne zoveš i da otvaraš one karte? Jesam, jesam. E, to mi ispričaj, to me zanima, taj susret s kartama i to. Kako to bi izgledalo? Pa kako da ti objasnim, skeptična sam bila, 80% nisam verovala, 20% sam volila da slušam, tako da... Kao i svi. Kao i svi, da. I ti odeš i oni ti otvore karte? Ba da, i gledaju u šolju i... I u šolju? I u šolju i... To je to, karte i šolja. Samo to. Je li ti pogodio nekad neko nešto? Ne sećam se da jeste, verujem, i meni... Ja se radujem kad čujem to što mi odgovara. Svako pogodi, evo sada ja tebi da pričam 15 minuta. Nešto ćeš da pogodiš. Pogodit ću nešto 2 minuta, 3 minuta, pogodit ću nešto i reći ćeš da Miljana je pogodila. A je li ti neko nekad rekao da ćeš da budeš javna ličnost i da će budeš poznata i to? Niko nikada. Stvarno? Niko nikada, da. Nikad niko ti to nijako, ni astrolog, niko? Ne, apsolutno ne. Eto, vidiš, to vidim kako to niko nije vidio, vidiš kako se to dešava. Dešavaju se čuda. Da li žališ zbog stvari koje si priredila svojoj majci? Da. Da li ti je krivo zbog majčinih suza i da li ti je krivo zbog nekih stvari koje su se desili i definitivno nije bio lep primer za odnos porodice? Da, apsolutno, zbog svega, zbog svake svoje izgovorene reči, zbog svakog mog ružnog obraćanja njoj žalim. A što se tiče, sad me samo zanima nadalje kako će biti život. Ne želim da gledam kroz život u retrovizor, želim samo napred da gledam i da te loše stvari ostanu deo moje ružne prošlosti. Kao i kocka i zola. A reci mi, koji su tvoji planovi onda za budućnost? Planovi za budućnost su da se pozabavim time ovo kamere što snimam i da snimim pesmu i spot i da počnem da
sad sam Širiki Daj od Ruslane, ili tako? Jeste. Preradila srpsko, engleski, kako ide, Miljana? Francuski. Možeš to? Ne mogu, veruj mi, mnogo. Pa da izrecituj, ne moraš da mi pevaš. Just maybe I'm crazy i onda kaže sada. Širiki Daj, Širiki Daj, dam dej, tako. Širiki Daj, Širiki dam, dam. Tako je. Dobro. I naravno TikTokom da se bavim, da otvorim prizrasku kozmetički salon, a povrh svega da se posvetim Željku i porodici. A recimo možda neko drugo dete, još jedno? Ne, ne, ne planiram. Ne planiraš? Ne. Dobro. Reci mi, Miljana... Smatram da se nisam dovoljno posvetila Željku da bih se ostvarila, da bih Željko delio pažnju sa drugim detetom. Još je rano za to. Kakav je taj osjećaj kad te zagrali Željko? Mnogo lepi, kad šta me poljubi. Šta to budi u tebi kao njegovoj mami? Sreću, radost, kad mi recituje pesme, kad mi pokazuje nešto, kad mi priča o nečemu. Ali te prepozna na TV-u? Da, da, i zadrugu gleda. I šta kaže? Kad vidi slučajno, pošto ne pušte moji roditelji, zadrugu pred njim, ali manji kada je bio, kaže, ovde sam ja bio. Tako da, i zna da mu Ivan tata i apsolutno prepametan je, preinteligentan. Je li prihvatio on Ivana? Čudo deteta, šta? Je li prihvatio Ivana? Da, da, i traži ga i zove mog tatu Ivana i zašto baš sada spava i volim Ivana i Ivan mi je tata, apsolutno da. A je li Ivan iskren prema svom detetu? To ćemo vidjeti kad izađe, ja zaista želim da mislim da je iskren, jer bi me sve drugo razočarala, svaka druga pomisao. Vidjet ćemo, ne treba trčati pred rudu i suditi o nečemu pre. Jasno. Koja te pevačica nervira? Pevačica? Jeste. Pevačica, pevačica, pevačica. Sigurno ima. Sigurno ima, ali u ovom momentu mi je stao mozak. Mogu da kažem ko me je nervirao, a koga sam zavoljela. Može. Rada Manojlović me mnogo iritirala na početku sa onim grimasama, sa onim. A zavoljela sam i smatram da je mnogo dobar čovek i javila se kada sam se borila za život. Eto, ona me je nervirala, a sada ja najviše volim od svih pevačica. Rada je divna žena, divan čovek. Rada je divna i Milicu Pavlović obožavam i Nedu Ukraden. Ma čekaj, a koga ne voliš? Ja znam koga ti se voliš. Ali koga ne voliš? Mene mnogo zanima koja je to pevačica koja tebe toliko iritira, znaš šta? Ja ih imam koliko hoćeš. Veruj mi da sada ne mogu da se sjetim nijedne. Maksimalno bih, šta je meni problem, ja nemam dlake na jeziku. Pa baš zbog toga. Ja bih rekla ta Italija, zaista. Severina kada se dešavalo ono. Da, da. Izvini. Ana Nikolić, ona mene obožava, ali ću ti reći da me mnogo iritira. U poslednje vreme. Zbog čega? Presudite sami, ne mogu da, ne želim da pričam o tome, Ana Nikolić. A sa kim bi voljela da snimiš duet? Sa Milicom Pavlović. A sa kojim muškim izvođačem? Sa muškim izvođačem, sa Sašom Kovačevićem ili sa Darkom Lazićem. Da li si nekada bila sa nekim pevačem ili glumcem u vezi? Ili u nekoj kombinaciji? Ne bih o tome da pričam jer to mediji nisu ispratili tada. Od 18. do 22. godine, nešto, 3 godine i 8-9 meseci sam bila sa našom najvećom folk zvezdom, ali zaista ne bih da pričam. Molim? Da, da, zaista ne bih da pričam o tome. Jednom se to provuklo, Miljana iz Niša, posle toga apsolutno ništa, nisam spominjala ni na televiziji, pogotovo sada pored svih ovih blamova koje sam imala, ne bih da skrnavim njegovo ime i prezime. Čekaj, on je pevač. Recimo. Pa če, recimo, pa što? Muzičar je. Što? Muzičar. Da. Čekaj, joj kako opasno. Neću ti otkriti, nema šanse. Jo, a? Nema teoretske šanse, možeš da budeš uporan koliko hoćeš. Ozbiljno. Nema teoretske šanse. Nećeš da mi kažeš? Ne, apsolutno ne. A dobro, sam reci, jel zabavno peva ili naravno? I zamolila bih te da ne insistiraš na tome, peva. Peva? Peva, mnogo lepo. Dobro, okej, neću da insistiram. Eto, što mi žao što sam to, sad ću to da me kopka sve do kraja. Ma, nema teoretske šanse da ti učinu. Dobro, okej. A reci mi,
iz poštovanja i prema njemu, njegovoj porodici, koja je divna, a svi gluposti koje sam ja uradila pre 5 godina sam mogla o tome da pričam. Ne pre 5, pre 10, a sada me je zaista sramota. Dobro, a reci mi Miljana ovako, da li bi se nekad slikala, na primjer, za Playboy? Nikada. Zašto? Apsolutno ne. Da li smataš da je to ružno? Ne bih se slikala gola, ali u kupaćem, da, i bez eksplicitnih poza. A, na primjer, kao ove neke što se slikale za naslovnu stranu i to, ne bi to nikad. Ne, ni slučajno, ne. Kako mišljenje imaš? Nisam kakvu svotu novca. Kako mišljenje imaš o... Jer imam sina koji će sutradan to da gleda. Kako mišljenje imaš? Kako mišljenje imaš? O Playboyu. Kako mišljenje imaš o Ivi Grgurić? Ne razmišljam o njoj, iskreno. Jel ti sviđa njena promjena boje kose? Sviđa mi se, zaista ne razmišljam u reality kolegama. Verujem da sam ja njima dobde i oni meni. Tako da molim te. Dobro. Reci mi sad ovako, piše se i priča o tome. Miljana nema novca. Miljana kocka i dalje, nema novca i ovako, ovako. Koliko si ti zaradila para u reality show programu? O sumi i o svoti novca ne pričam, niti želim da bilo ko zalazi u moj novčanik. Tačno je, nemam novca, novac je kod mame, u sefu, u banci i za svaki slučaj kod mame mi je najsigurnije. Šta mi treba kada budem otvarala, kada budem planirala nešto da uradim sa tim novcem, naravno da ću zajedno sa mamom uložiti u prave investicije, u pravo vreme. A gde ćeš da otvoriš salon? U Nišu. U Nišu? Da. E kako će se zove? Seksi Miksi. Seksi Miksi? Tako je. Znači, dobrodošli u Seksi Miksi. Da. A će to da bude više seksi ili miksi? Pa jedno i drugo. I jedno i drugo. Da. Dobro, ti si povezana sa Seksi Pilom, zaista. Seksi Miksi, slaže se i tako su me i zvali. Samo još da smršam 7-8 kilograma i bit ću pre-seksi miksi. Slušaj, ti si jako seksi, ja moram večera sad... Da, malo me kamera preuveličava. Šta te? Pa malo. Pogledaj ovo, pogledaj kako izgledaš. Malo noge, kamera dodaje 15 kilograma, sigurno. Pogledaj koliki su ti noge kod Snežani Babić neki, brate. Ma da, ali malo ovde butine, malo mora na tome da se poradi. A što, Miki, baš stvarno lepo izgledaš, zaista. Na treninge. E, pa kod sestre, rekla si. Da se zategnem, da smršam još koji kilogram i bit ću. Koja sestra ti je fitness trener? Ana Kulić. Ana. Znači, Ana hvata i za gušu i mora. I drži treninge, individualne časove i zapratite svi na Instagramu, ima oko 70.000 pratioca. Eto, zapratite Anu Kulić i fitness trener i stvarno je ružna ti rođena sestra, a ti da si toliko lenja. Treba to. I mislim, mora platiti članarinu. Iskreno, ne vidimo se. A i ne vidite se. Inače bi me ona podstakla i veoma podstiče ljude. Viđamo se u prolazu. U hodniku. Videli smo se, dobar dan i doviđenja. U hodniku, da. I ona mnogo uči, završava filozofski fakultet. Mnogo je težak fakultet. Sve 10-ke i 9-ke ima retko koju 9-ku. Ona kad dobije 9-ku razočara se. Mnogo radi. Nema ona vremena za budalaštine kao ja, koje sam radila. Koja si radila? Pričamo o prošlosti? Da. Tako da ona ne voli to TikTok. Ništa to nju ne zanima. Voli da snimi ovako, ali da se bavi time i da pravi budalo od sebe, da bude humorista i zabavljač naroda, ne. Dobro, ti jesi zabavljač u neku ruku. I zaista toliko ljudi si nasmejala. Spontano, veruj. I toliko ljudi si raznežila i napunila im oči suza nekim tvojim gestovima. I zaista imala si ti momente kada si bila preemotivna i gde niko nije verovao da si to ti. Jesam i držim se jako, to sam zapravo ja, jesam i držim se jako ovako kad kamera snima i kad znam da me snimate sada i da će ovo biti emitovano, a kada me snimate ovako 24 sata možete zapravo da vidite sve. Ko sam ja. E, Miljana, kad si već pomenula 24 sata snimanja i to što te prati kamera, tu je bilo i seksualnih odnosa. Jeste, bilo je svega. Kako to komentarišeš? Iskreno. Iskreno, opet bih sve isto uradila, ali ne sa Zolom. Mislim, ne bih. Kad znam sada da imam dete, mislim, i tada sam znala. Ali jednostavno poljulja me taj zatvoren prostor, pojača emocije. Emotivno sam nestabilna, nije to razlog i izgovor, ali jednostavno stidim se toga i stidim se sebe u tim trenucima i nikada to ne gledam na YouTube-u. Niti bih mogla da gledam. Jel bi volila da izbrišeš svoju prošlost? Prošlost ne, seksualne odnose, Zolu i kocku da.
I bolest roditelja, naravno, ti trenuci su mi najteži u životu bili, ali isto nisam bila svesna jer sam razmišljala o drugim stvarima, zasmejavala ljude, znala sam da moram tu da budem, nisam znala da je to tako opaka i ozbilja bolest. Ni dan danas ne želim da se pomirim sa tim, tako da. A reci mi, šta može da razneži i da rasplače Miljanu Kulić? Pa sve. Željko, mama, tata. Porodica. Pa da. I ovako kad gledam bilo šta, nešto tužno na tebe u... Film i tako to. Da, bolesna deca na Instagramu. Da. To da. Deca u domu. Ovo sada što se dogodilo poslednji put kada sam bila u školi. Da zapalim sveće, kupim sveće i upišem se u knjigu žalosti. Ovo što se dogodilo sa osmora dece i... Nije nastavnik, nego čika, čika Dragan, da, čuvar. Jednostavno, mnogo mi je bilo teško tada. Plakala sam, jecala sam. Svima je bilo teško. I svima i dan danas teško i bit će jako I dugo zamisli, teško. I zamisli, svima napišem i samo zaboravim da zapalim sveću kod škole čika Draganu. U tom momentu i onda odem u crkvu. Užas, neću o tome da pričam. Da. Izjavljuje saučešće roditeljima. Takođe. I takođe. Svim roditeljima kojima su deca nastradala u ovoj tragičnoj... U masakru koji se desio. Da. Da. Dobro. Miljana, da li imaš neostvarene želje? Neostvarena mi je želja da izvedem Željka na pravi put. Hoćeš uspeti u tome? Naravno da da. Ja sam uporno uspem u svemu što zacrtam. Da li se čuješ sa bosom? Ko je to? Zolina mama. Sa bosom? Bosom? Bosom, zolina mama. Ne, niti želim, niti... Smatram da i ono ne želi, nema potrebe nas dve da se čujemo. Kako izgleda običan dan Miljane Kulić? Kada ustaneš ti? Kada ustaješ ujutru? Običan dan Miljane Kulić izgleda da ja sedim sat vremena bez cigarete. Odmah moram da kažem da si me jutro zvala u 9 sati. Da. Rano. Znači ti si rano ranilac. Ustajem rano, zbog deteta. Nekad dam sebi oduška duže odspavam. Dobro. Kada je mama sa njim, kada je u vrtiću. Ustajem rano. Šaren noliko. Nekad legnem u 3, ustanem u 6. Izvini, ja moram do toaleta. Hoćeš maramice? Može. Čekaj, ajde sad ćemo, evo da zamolimo režiju da nam donesu maramice. I ja moram da ti se pokolim da sad vremena nisam pušila. Ja ako ne konzumiram nikotin za 2 minuta, ja ću poludeći. Evo sad ćemo, završavamo. Slušaj me. A možemo pauzu da napravimo? Kako pauzu? Kratku. Reklame, EPP. Slušaj, a slušaj, znaš šta, evo sad ćemo završiti. Moram nečega da se živi, možemo reklamati. Sigurno nećete živeti od Miljane Kulić. Koja je živela na moj račun preselom, šalim se. Pa nećeš, pa evo maramice, jel? Da, da. Evo, slobodno, ništa ja ovo neću da sečem. Ma seci sve. Ma kakvi sečem, viš kako si mi slatka. Slušaj me, reci mi Šta te više zanima? Čekaj bre, polako. Kako komentarišeš Zvezdana, Anđelu, Anu? Ne želim da komentarišem reality učesnike i apsolutno to je deo moje prošlosti. Niti gledam, niti me interesuje. Znam kakav stav imam samo kada neko bude drugi, nekome druga ne poštuje dovoljno sam sebe i ne voli. Nikada ne bih pristala da budem ničija ljubavnica, niti bih bila. Nikad ne reci nikad jer se ostvari, tako da ne želim mnogo da diskutujem o tome i da pričam. Bog ti uvijek da ono što najmanje želiš, tako da ne želim jednostavno. Ispričala sam ti definiciju. Dobro. Sad ti mene shvati, razumi, ali potpuno. Pojedinačno da ih komentarišam zaista mi ne pada. Dobro, e sad ovako, ti kažeš tamo, da tebe... Ti komentarisala kažeš... sam ih tamo i na vrh glave mi se popali komentarisanje, apsolutno sve. Dobro, e sad ti kažeš ako tebe ne zanima reality, ne zanima te reality igrači i sve to, a negde ljudi pričaju kako ti zaista ne možeš bez reality.
mogu bez realitija. Posvetila sam se TikToku da bih bila u kontaktu sa ljudima i uživam u tome i naravno da mogu. Kao recidiv uđeti u krv, ali verujem da će mi brzo i izaći. Jasno. Koliko si najviše novca zaradila na kocki? Zaista ne bih da pričam o sumama. Izgubila sam... Koliko si izgubila najviše? Izgubila sam to što sam zaradila i to je to. Je li bilo tu 20.000 evra? Ne, nije toliko. Da, dobro. Reci mi, Miljana... Zovene dugove sam najviše vraćala. Ali to, to sam htjela da kažem. Zaista ne želim o tome da pričam. Dobro, to je bilo prošlo, ne ponovilo se. A čekaj, se kažeš zbog toga ili ne? Ne. Ne kažeš se? Ne. Zato što si opet uradila neko... Zato što sam u tom trenutku to želela. Jasno. I kada ovako gledaš... Ja sad to moram da pitam, jer to ljude zanima. Ti sad kada ovako gledaš Zolu i gledaš bebicu. Dobro. I ti, što se smeješ? Pa kažeš ovako gledaš Zolu, ovako bebicu, to mi je... Evo, vratim snimak da vidiš kako si ti to dočarao. Kažeš ovako gledaš Zolu, ovako gledaš bebicu. To, kad već moram da budem direktna i da ti kažem. Eto kad me pitaš, nisam ja kriva. Joj, Miljana. I kako, ovako gledam... Kako kažeš, ovako gledaš Zolu, a ti si tako mrtvo ozbiljna. I kaži mi sad, Miljana, ovako, a moraš da budeš iskrena. Ovako gledaš Zolu, ovako bebicu. I pitaš što sam se nasmejala. Pa kako da se ne nasmejem, moram za tvoj. Šta te zanima? Koeficijent inteligencije, čije veći? Šalim se ja, naravno. Au, brate. Miljana, kada ispred sebe gledaš Zolu, ispred sebe gledaš bebicu. Zolu više ne gledam ispred sebe, tako da te zavoljim. Čekaj, gledala si, stani. Gledala. Uf. Prošlo vreme. Sve mi suze pošla. Koga biraš? Pa u prošlosti Zolu. Dobro, koga biraš sad? U sadašnjosti bebicu. Zašto? Kako zašto? Zašto? Zato što sam shvatila da je Zola lažni kralj. Gde je, kako je naivna pesma kraljica. Od Sandre Rešić, gde si cenjen, tu si precenjen, ja sam ga precenila. A on je mene podcenio, tako da... Si bila naivna kraljica? Nisam bila kraljica. Ali si bila naivna? Bila sam jadnica u tom odnosu sa njim. Da. Jesi ovo stvarno iskreno misliš? Naravno iskreno. Naravno. Ja sam uvek iskrena, samo što nekada mi se dela ne podudaraju sa rečima, ali ću se truditi u nastavku da samu sebe korigujem. Šta ti se najviše sviđa kod bebice? Ova strpljenje. Pauza, ova pauza, ona kad začuti. Strpljenje. Dobro. Odnos prema Željku, prema mojoj porodici. Manje više prema meni. I tako. Dobro. Šta da ti kažem. Jel planiraš proširenje porodice sa bebicom? Ne, za sada ne planiram, to sam već pitao. Za sada ne? Ne, planiram da se posvetim Željku. Dobro. Da li bebica kocka? Ne. Ne? Ne. Miljana, reci mi kako si sa familijom? Tetke, strine, ujne? Rođaci. U odličnim odnosima odlično, sa svima, da. Jel ti neko nekad, jel ti neko u familiji okrenuo leđa, jel neko okrenuo vašoj porodici leđa? Jeste, i zavisti i ljubomore, a i zaista ne znam da rastumačim to, da li je od bruke i sramote što sam obrukala familiju, ili je tu i ljubomora malo prisutna, tako da jeste, ali neću reći ko, dobro. Neću ga imenovati, i ta žena je pokojna, neka je laka crna zemlja, a veoma nam je bliska, tako da neću pričati zaista o tome. Jasno, dobro. Reci mi, kada bi ti bila potrebna pomoć, dobro. Na čija vrata bi prvo zakucala? Pomoć. Na čija vrata bih prvo pokucala? Da. Kod Saše Mirkovića. Kod Saše Mirkovića? Da. Zašto? Da ga pitam da li bih mogla voditi ili kada budem. Dobre. To bih želela. Evo, verovatno direktor gleda ovu emisiju, tako da
Tako da nikad se ne zna. Tako da, mu ostavim broj. +381 611 13. Da, volila bih da budem voditeljka. Stvarno, kakav bi tip emisija vodila? Kao ti. Isto? Da, maksimalno iskreno sa Miljanom Kulić. Aha, da. Hvala ti na tome. Maksimalno cool sa Kulićkom. Maksimalno cool sa Kulićkom. Tako je. Ali ne bi se ni malo promijeli cool, to je samo naziv da bi došli. I sedila bi ih do poslednje kapi. Aha, sve bi. Sve bi, sve, sve. Sve, sve. Stvarno? Absolutno sve, da. Uh-huh. Da, razumijem. I na kraju bi rekli cool bi je bila. I na kraju bi bilo cool. Da. Ali bi sve izvukla iz njih. Apsolutno. Uh-huh. Kao što ti izvlačiš iz mene, ja mogu da ti odgovaram do sutra ujutro, ali ja sam toliki zavisnik... Cigareta. Htio da ti kažem, konzument nikotina i zavisnik nikotina, tako da... A znaš ti koliko sam ja tebi pomogao čas, što ti već duže vreme nisi palila? Nisam konzumirala. Aha. Sad ću. Dobro, sad ću. Miljana, reci mi, da li postoji... Šta? Šta da ti kažem? Šta da ti pričam kad sve znaš, ti bolje od mene čekaj, znaš. Čekaj, Miksi, reci mi šta bi ti poručala, na primjer, sad svim ljudima koji kažu da ti zaista nisi normalna, da ti ne trebaš da se pojavljaš na televiziji, da je ružno što tebi mediji daju prostor. Kec je tvoja kamera, izvoli, obratim se. Tim svim ljudima bih preporučila da ostanu pri svom mišljenju i da ne mora da ga menju, niti ja želim da im menjam mišljenje o sebi. Bravo. Bravo. Šta si imala iz srpskog? Peticu. Dobro. Koji je prvi dečko sa kojim si imala seksualni odnos? Si se sećaš? Pa naravno da se sećam, nisam. Nisam ih imala. Imala sam, nebitno, na prstima jedne ruke mogu da se izbroje, ali sada da imenujem dečka ne želim. Dobro, ali pamtiš taj prvi. Ako ti je neprijatno zbog Nenada, nećemo ni pričati tamo. Ne, nije mi neprijatno. Pamtim, naravno. Pamtim ga još uvek. Šalim se. Čekaj, ja možem kažeš kako je bilo? Radu ga se sjetim, šalim se. Ja možem kažeš gde se to desilo? Gde se desilo? Aha. U krevetu. Sorry, nemoj da pričaš. Da. U krevetu. Sad si ti mislila da se desilo u tuš kabini, u kadi, na livadi, na haubi. Nisam taj tip. E, čekaj, a gde najviše voliš da vodiš ljubav? U krevetu. U krevetu. A jesi perverzna? Ne. Nisi? Mislim, ne želim da pričam o tome, sramota me je. Koga je sramota? Mene. Ajde, nemoj da me zezaš. Ajde, ne mogu da ti pričam o tome. Stvarno? Da. Stidim se da pričam o tome. Sad ćeš ti reći kako se nisi stidala da radiš, a stidiš se da pričaš. Neću, nisam ja to rekao. Da, ali kad bih rekao kako se nisi stidala u tim momentima, nisam bila razumna, jednostavno, kako da ti objasnim. Ma to smo rekli kad te emocije obuzmu, to je to. I nisam imala svesti da me gledaju toliko ljudi jer ne bih pravila gluposti. Nisam, ja tebe ništa pitao, ja samo... Zaista ne želim da pričam o seksu. Dobro. Seks mi je tabu tema pred... Pred kamerama. Pred kamerama. Da, pred kamerama, da. Gasi kamera, kraj. Dobro. Reci mi, Miljana, da li postoji, na primjer, na sceni, na javnoj sceni, neki muškarac koji je po tebi idealan? I da kažeš, e, brate, to je to, to je tako. Ne postoji. Stvarno? Ne. Pa kako, bre, Miljana? Evo, Nenad se javlja. Ne računajući tebe. A Nenade, ne računamo tebe. Ne računamo tebe u ovoj igri. Naprimjer, neki glumac, neki pevač. Ne. Niko nije... po mom mišljenju, idealan. A šta mora... Najviše volim Darka Lazića, ali on isto ima mane kao i ja. Šta? Ali najviše Darka volim. Šta, kakve mane ima kao ti? Pa nema kao ja, kao svaki čovjek ima mane, pogrešno sam se izrazila. Aha, aha. A ovaj... Voli brzu vožnju, tako. Koja opet apala mu nije dobra, ali tako? Tako je. Svako ima svoje mane. Da, reci mi, Miljana, ne postoji, znači nemaš idealnog muškarca. A šta mora, dobra, šta mora da sadrži idealan muškarac za tebe da bi te ono osvojio, da kažeš, predaj mi se. Evo, Nenad me osvojio. A ne, sad me zezaš. Pa evo, sad ti kažem. Sad kažemo, izbacit ćemo ga iz ove igre, pričamo i ti sad meni vraćaš. Da bi mene osvojio. Jeste. Isključivo keš. Nije bitna starost, nije bitna veličina. Gledaj ti kako možno gledaš. Ironična sam. Naravno, bitno je da je dobar čovjek i da može da se prilagodi meni, jer mene ne može... Svaka čast trebamo orden dodeliti i Nenadu ko može mene da isprati.
Aha. A jel Nenad ima keš? Nenad? Ima dovoljno. Ima dovoljno? Za svoje potrebe, da. Za svoje? Pa... A da malo tebi? Da, da. Šta ti je najvrednije kupio, bebica? Sat. Sat? Da. Koliko to košta? Pa ne znam, oko nekih... Pa ne bih da pričam o sumu. Nećeš ti o sumu, ja? Ne želim, rekao sam ti i malo čas. Dobro. A reci mi ovaj... Ili neko radi sa platu od 300-400 eura, sada ja da pričam, kupio mi od toliko i toliko eura, a neko radi ceo mesec, lupam za to, ne želim da isto. A Miksija, šta bi se desilo kad bi, na primjer, ti sad radila u Maxiju ili, na primjer, da negde? Jel bi se snašla? Snašla bih se, ja sam i radila u Dragstru kod mame. Ti si kod mame, je li tako? Zvala se Barbie 3, tako je, radila sam i sad bih mogla da radim bez jedan dan, bez ikakvog ustručavanja, što sam javna ličnost i ostalo. Svaki posao bih mogla da radim, osim, naravno, nelegalizovanog posla koji... Poslovi koji nisu... Koji ne priliči meni. Tačno. Koji ne priliči uopšte nikome, jel? Nikome, pa dobro. A jesi imala problem sa zakonom? Jesam više puta. Zašto? Zbog toga što sam uznemiravala pevače. Zbog toga što sam imala fizički kontakt sa maturom u realitiju. Zbog toga što sam rekla za jednu realiti učesnicu da je bila u katalogu. I ne mogu da se setim više, isključivo zbog realitija i zbog ovoga što sam gledala. A jesi sada na sudu sa nekim? Sa Markom Đedovićem i sa Matrom se nije završilo suđenje. A Miljana, je li bi oprostila svim ljudima koji su te povredili, negdje koje si možda ti povredila? Tari si imao sam oprostila. I povući ću tužbu. Naravno da bih oprostila. Veličina čoveka je da oprosti i naravno ja nisam, sa mnom može čovek lako da izađe na kraj sve da zaboravim. Miljana, dođo smo do samo kraja ove emisije. Predivno mi je bilo, iscrpeo si me maksimalno, svaka ti čast jer sam prehlađena, baš mi je drago, hvala ti puno što si me pozvao da budem gost u tvojoj emisiji i gost televizije Hype. Jako sam se prijatno osjećala, vreme je brzo prošlo i zabavno je bilo. I uvijek ću se odazvati vašem pozivu. Miljana, još jednom, veliko ti hvala što si bila moj gost. Veliko ti hvala što si po prvi put na našoj televiziji. Hvala ti na iskrenosti što si zaista odgovorila sve onako iskreno i kako jeste. Ja mogu samo da zaključim da u dubini duše, kako god si ti negde predstavljala, da si ti jedan zaista pravičan čovek sa puno emocije i empatije. Hvala, Stefane. Da. Hvala. A sada, za kraj, trebalo bi da odjavim emisiju. Iako bi sedeo sa njom ovde satima i satima, ali slušaj, pošto si rekla da ima želju da budeš voditeljka, izvoli na moje mesto, odjavi ti emisiju, a ja ću za tobom. Jel može? Može. Izvoli. Izvoli, Miksi. Tvoje mesto tu, da vidim kako ćeš ti da odjaviš emisiju, a ja ću odavde da odjavim posle tebe. Znači, emisija Pretres. Pretres sa Stefanom, tako je. Nije sa mnom, Pretres čist. Mislim, ja te ispitujem, da. Emisija Pretres. A ti si mi gost. Nisam ti gost, ti treba samo da odjaviš sad moju i tvoju emisiju. Čekaj, ovo je tvoja kamera. Znači, ti si vodi, vidiš kako se lepo snimaš, pogledaj tamo. Sad će da ti oni pokažu, vidiš? Da, odlično. Eto. Sad imam malo tremu, ali prvazit ću. Nemoj da imaš tremu. Znači, ti si voditeljka, sad ti treba da odjaviš emisiju. Znači, da vidim kako ćeš da pozdraviš gledalce, da ostanu na televiziji Hype, da vidim kako će to da izgleda. Izvoli, Miljana, odjavi pa ću posle ja. Dragi gledalci, ovo je bila maksimalno opuštena emisija. Najiskrenije na pitanje je odgovarala Miljana Kurić. Iako sam sa više ljudi radio, dobar sam psiholog i mogu proceniti da je zaista iskrena bila. Ostanite i dalje uz vašu omiljenu Hype televiziju i do sledećeg viđenja. Doviđenja. E, sedi! Odjavljujem i ja. Eto, sedi tu slobodno, ja ću kod tebe. Evo smo ovde. Poštovani gledoci, hvala što ste bili uz emisiju Pretres, hvala ti što si bila moj gost. Nema na čemu uvek. Ostanite na najboljoj Hype televiziji. Ne menjajte kanal. Vidimo se iduće subote u isto vreme. Do sledećeg viđenja, doviđenja. Doviđenja, ćemo zajedno. Tri, četiri sad. Do sledećeg viđenja. Do sledećeg viđenja, doviđenja.